Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video Kucaj i vrata će se otvoriti. Da li ste nekada čuli za onu rečenicu Mislim, dakle, postoji? Vrlo verovatno, ako ste kao i ja, da ste sa tom rečenicom odrasli i da ste vrlo mnogo živjeli u skladu sa tom rečenicom. A šta to znači? Znači da je sva naša pažnja posvećena tome da razmišljam, učim, sakupljam neke nove informacije, čitam knjige, gledam videa i tako dalje. I potom ta sakupljene informacije reprodukujem. Da li mami, tati, drugim ljudima, učiteljici, učitelju, i tako u šefu i tako dalje, direktoru, i tako nekako živim. Tako. Mislim i tako dokazujem da postoje. Ja sam živeo tako veoma dugo, preko 30 godina. I baš sam se posvetio tom načinu življenja i moje nezadovoljstvo je zanimljivo raslo sa vremenom. Znači da je nešto ozbiljno falilo tu, tako. I zanimljivo da sam, kako to ako sam sve to radio po pravilima? Ja sam baš onako slepo sledio sva ta pravila koja sam pročitao u knjigama. I tek onda od tog ogromnog nezadovoljstva došao sam do mesta da se zapitam, a šta ako ona početna rečenica nije bila tačna. Šta ako mislim da postojim, nije tačno? To je samo neki čovjek rekao, je li tako? Šta ako je istina da je nešto drugo, dokaz i suština mog postojanja i vaše? Šta ako smo mi zaista mir i ljubav, kako kažu ta neka duhovna učenja? I onda sam ja promenio svoj život. Prestao sam toliko da razmišljam, a počeo sam sada više da volim, verujem i otpuštam. To su neke potpuno drugačije, da kažemo, veštine sam morao da razvijem za to, je li tako? Da se vratim zapravo ovom detetu u sebi koje je to već samo znalo, kao što ste vi sami znali, je li tako? Ali to je velika veština, znate, da sa današnjem svetu, koji ja kažem često svet usnulih duša, da počnem ponovo da volim i verujem i otpuštam kao dete, to je velika veština. I to, takvo dete, takav čovek zapravo nauči da zapravo sve svoje probleme ne rešava više razmišljanjem, kao što sam ja nekad ranije. Znači, kao imam problem i sad razmišljam. Ne, sada kažem, volim, verujem i otpuštam. Prepuštam nekom delu sebe koji zna sve odgovore. To se na latinskom jeziku, kad sam bio u gimnaziji, sećam da sam čitao, je pisalo je Deus ex machina. Na latinski izraz koji je govorio kao Bog iz mašine. U zagradi je pisalo neobjašnjiva sila koja dolazi i rešava stvar. Ja to nisam ništa to verovao. Ali danas živim na taj način, na sve svoje probleme, tako što otpuštam zabrinutost, verujem, volim i otpuštam. I tako predajem tom božanskom delu sebe problem. I rešenje se onda pojavljuje najčešće na taj savršen božanstveni način. Ali da bi ja mogao da primim to, da kažemo, božansku inspiraciju ili savršeno rešenje za mene, savršenu informaciju za moje postojanje u ovom trenutku, potrebno je da imam takozvani čist mir. I onda iz čistog mira dolazi ono odjednom, nije odakle, savršeno rješenje. Za mene i sve uključeno. E, to je veština koju sam naučio poslednjim godinama. Ona zahteva ljubav, poverenje, otpuštanje. Što je nama, ljudima koji smo naučili da budemo, da kontrolišemo sve, da imamo garanciju za sve, da brinemo šta će biti, to je veoma teško. Zato, ukoliko želite da na drugačiji način rešavate svoje životne probleme, ja vas ovom, i da izvinite, ovo da ispričam također, pošto je video se zove Kucaj, vrata će se otvoriti. Pre oko nekih godinu dana održao sam radionicu Kucaj i vrata će se otvoriti. Tako je i došlo to. Znači, prestao sam na način da razmišljam, nego sada ja kucam na vrata ljubavi i puštam da se rešenje dogodi. Moj zadatak je da budem u miru, ljubavi i poverenju. I sećam se da tada radionice bilo je oko 40 prijavljenih. U roku od 4 dana su se svi prijavili. Ja sam zakazao radionicu nekog restorana, tako što sam rekao, Bože, ja bih volio da prijavim neku radionicu. Tako se pojavio i naslov. I sećam se da sam došao samo pred samu radionicu, pošto nemam nikakvu pripremu. Moja priprema je ovaj trenutak sada. I tako je uvek. Samo sam video na 9 sekunde kao neki mali, onako flash sličicu, kako ću na radionici reći rečenicu. Ljudi moji, znači, ja sam otkrio da u životu postoje drugačiji način za rješavanje problema, ne razmišljanje, nego samo predamo to ljubavi. I kažem, kada pokucaš na vrata ljubavi, vrata se samo otvaraju. I ja sam samo znao da ću to da uradim. Znači, i 40 ljudi sedi ispred mene, i ja dođem do vrata i kažem, ljudi,
Kada mi pokucamo do vrata ljubavi, vrata se samo otvara. I kucnem na ta vrata u mom prostoru gde držim radionice. I vrata se sama otvore. I nas 40 i nešto. A ako zinemo, i onda u tom stanju zadivljenosti nastane savršen tok i u tom začuđenom, zadivljenom stanju kreiramo savršenu radionicu. I tako to ide dalje. E, tako da ovog puta, ovom prilikom želim da vas pozovem na sledeću radionicu koja je preko sutra, 1. marta od 19 do 21 časova u Beogradu, uživo, zove se Kako rešiti svaki problem. I ukoliko ste vi jedna od onih osoba koja ima probleme, bilo kakvih, možda je ovo za vas. Prosto, ali to je, kako ćete znati, tako što osjetite zov svog srca. Želim da budete na nju pozvani iznutra. Ako ne, onda to nije za vas. I to je to. Dakle, vreme je sreda, znači 1. mart od 19. do 21. sat u Beogradu uživo. Prijave su na marko.maodus@gmail.com i cena je 3000 dinara, plaća se na licu mesta tamo. Eto, to je to. Znači, prijave su na moj mail, a tamo ćete dobiti onda ostale detalje. To je to. Veliki pozdrav od srca. Uživajte. Ćao. I kucnite slobodno na vrata ljubavi. Možda vam se pojavi rešenja. Nije odakle.